Desete bre ljudi, danas ćemo igrati Squad Builder. Sklapljamo engleski tim. Od golmana počinjemo, bit će Čeh. Petar Čeh. CB poziciju će da ovdje igra Kompani. Evo ga. Ovdje će igrati Cahill ili Terija da stavite. Ne, stavit ćemo Cahill. Evo ga. LB poziciju Filipe Luiz. Da vidimo. Gdje je to? Ne Suarez. Evo ga, Filipe Luiz. RB poziciju će igrati Zabaleta. Evo ga, Pablo Zabaleta. RM poziciju će igrati evo ovaj igrač Vladić, tako se nešto zove, ne znam koji. Ja sam ga stavio pošto nisam znao koga da stavim. CM poziciju će igrati, ovdje će biti Silva. Ne, David Silva. Inform kartica, a ovdje će da bude Yaya Toure. Evo da izađe. Nešto neće da izađe, da pokušamo ovako. Da vidimo da će ovako da izađe. Ne. Evo ićemo ovako pa ako izađe. Nema, ajde stavit ćemo ga kasnije. Poslije stvari. LM će da igra Hazard. Eden Hazard, evo ga. Sad omiljeni moj deo kad treba da stavljam napad. Tu će biti Costa. Evo ga. Diego Costa. Inform kartica. A odmah pored njega Drogba. Evo ga, Didier Drogba. Evo tu vidite. A sad za ovo da vidimo da će sad da izađe Toure. Neće nešto izađe. Sad ćemo napraviti malu pauzu.
I vraćamo se posle kratke pauze. Ja sam našao Jaja Ture. Evo, mi ćemo ovako. Izađe, evo ga, Jaja Ture. I to je moj engleski tim. Vidite, Costa, Drogba su napadu. Razmišljao sam da stavim ovdje Van Persija, ali bolje Costa. Pošto ću se ovako slagati Costa i Drogba. Vidite ovako kako se slažu moj tim. Oprostite zbog ovoga. Samo se ne slaže Kompany i Čeh i Cahill, a ovamo se ne slažu Silva i Hazard i ovaj, ne znam kako se ova igra zove, ali nema veze. Ili da stavimo ovako, a isto je. Eto, i to je to što se tiče ovog engleskog tima. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!